sećaš ono, kad počne kiša da pada, pa udara po onim olucima, ti zvučeš ono kastanjetu i kreneš da lupaš po kući. Je li dakle nama ta muzika, a? Srećni ljudi ne pišu pesme. Da bi pesmu napisao, mora dobro se zaprljaš. Čula sam te kako pjevaš. Bil pjevao sa mnom za malo širu publiku? Prije strada ti je mala bara puna krokodila, što bi stari Rimljani rekli. Majko draga... Kad ćemo jedan što malo se proslavi? Treba nam lova za kafanu. Teško, tužne su mu pesme. To je sve nešto šmrljavo. Ko će to da sluša? Svakako ne slušam narodnu muziku. A bre, nema narodništa s tim. To je moja muzika. Prokleta je ova nedelja. Moj pjevač, prije si ti to zaljubio. Zaljubljivanje ti je jedno buržuasko sranje. U komunizmu je sve na izvolte. Ja me moram malo i da volim. Neće biti ljubljenja tom, samo pjesma. Malo pa pominjete dušu. Ste li vi neki religiozan čovjek? Ja sam samo tužan čovjek. Noćas mi srce pati, noćas me... Ne možemo više ovako, Tomo. Stani, bre, tebi govorim. Ne meri se život po broju godina na koji ga razvučeš. Već koliko života staviš u svaki dan. Ja nemam više razloga da volim. Ide u pičku, mater. Idi po lekara, idi po hitnu pomoć, u pičku, mater. Koncert ne dolazi u obzir. Ne možete da pevate. Moram da pevam. Meni duša traži da pevam. Moja prokleta.